Dobro večer još jednom zvanično. Želim prvo da pozdravim roditelje, ove mališane, gradonačelnika, Saveza školski sport, sportske radnike koji su okupili ovde. Ovde je danas sa vama i Saveza školski sport Srbije, koji je pripremio ovaj projekat pod nazivom Sport u škole, sa idejom da se u celoj Srbiji dečaci i devojčice ovog uzrasta od 1. do 4. razreda pozabave sportskim aktivnostima, da stvarno ovakve predivne sale mi stavimo na raspolaganje. Imamo izuzetno zadovoljstvo što je grad Pirot, na čelu sa gradonačelnikom i našim koordinatorom, odmah pristupio ovoj akciji i pripremio da već drugi dan, kako smo aktivirali ovaj program, se nađemo u ovoj sredini i započnemo ovaj rad. Imali ste priliku da vidite početak rada na ovom projektu, imate priliku da vidite sportske rekvizite koje smo doneli sa nama, koje daje Savez za školski sport Srbije svakoj školi koje se uključi, ali želim da vam kažem da je ovo sve besplatno, zahvaljujući razumevanju vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva omladine i sporta i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Želim da ovo deca svakodnevno budu u sportskoj dvorani na dobrobit njihovog razvoja. Živeli i deco, sve najbolje. Plan je da se u toku decembra meseca do kraja, znači ove godine, što imam 10. dana na raspolaganju, u 26 centara okruga uključi po dve grupe. Inače, planiramo da se tokom razvoja projekta formira 500 odeljenja u celoj Srbiji po 2 časa nedeljno, to znači 1000 časova nedeljno da poklonimo dečacima i devojčicama. Sredstva su obezbeđena za početak akcije i za nastavak akcije u toku sledeće godine. U visini sredstava mislim je rano da se govori, međutim postoje apsolutno obećanje Ministarstva omladine i sporta da će projekat da bude celosti pokriven. Mi ne govorimo o sportu, mi govorimo o sportskim aktivnostima, govorimo o univerzalnosti, potrebe bavljenja deca u fizičkim aktivnostima i njihovom privikavanju da se bave fizičkim aktivnostima radi očuvanja zdravlja i napređenja zdravlja. Sve sa krajnjim ciljem i osnovnim motom igra i samo igre kroz igru, sve da im to tako.